I ćao ljudi, dobrodošli. Danas snimamo treći krug Zvezda Granda. Krećemo polako na Košutnjak, a ovo je moja sestra kojoj je danas rođendan. Tako da držite fige, javljam vam se kad stignemo šta će se sve dešavati. A spremili smo vam mnogo dobar nastup, vidjet ćete poslije o čemu se radi. Ljubim vas sve i ćao. Stigli! Jesi vidio? Imali treme, a? Ne. Ćao ljudi, proba je gotova. Skoro sam pa spreman, čekamo još Sako koji treba da stigne. Ja sam trebao da budem prvi, međutim moja protiv kandidatkinja ima koronu i ja ću sad izaći na binu i umjesto prvi da budem, da će biti posljednji. Tako da čekamo sada da stigne taj još jedan Sako i onda idemo da spavamo, stiže Enlaraž, znači treba čekati do kraja emisije, držite mi fige i ja se nadam da će sve biti kako treba, ovdje imamo nešto još zanimljivo, tako da vidjet ćete kasnije čemu se radi. Ćao! Počelo je snimanje, ja sam na kraju i neko mi je došao! Ćao! Tako je, tako da Ana mi je danas podrška. I još neko koga ću snimiti kasnije. Ana, što očekuješ? Ljudi, vi ne znate kakav je on spektakl pripremio. Ja imam tremu umjesto njega, bukvalno. Ma gde, još ako Bog da dobro da ispadne. Biće savršeno, ne dobro, nego savršeno. Biću podrška prava i pravit ću se da ne znam za spektakl, tako da ću se iznenadim kao ovo nisam očekivao. Da, a nisam vam pokazao, pokazat ću, sad ću da im pokažem. Ajde, drži, hoću lasera da im pokažem. Zar to nije tajno? To će se emitovati posle, mislim. Tako da nije. Kako sam gadna. Neću da gledam. Sad ovako, ja u toku nastupa vi ćete to već sve vidjeti, pošto će ovaj vlog biti emitovan posle nastupa i imamo nešto ovdje specijalno, nadam se da neće provaliti, što ću ja da uradim samo... Spider-Man. Da. Ajde pokaži pozadi na ovome. Ne, u stvari na ovom ovdje crnom. Top. Tako da držite fige, nadam se da će da bude dobro. Još svašta nešto će biti, vi ćete naravno sve to već vidjeti. Ana je tu sa mnom da mi vrati raspoloženje, s obzirom da mi energija pala na minimalac, bukvalno. I tako da, Ana, neka me se sreće. Jupi! Zdravo! Ćao! Da li ste pevali? Da. Da, i imate svoje utiske da podelite s nama? Katastrofa. Zašto? Pa trebala sam da 6. Nešto zašla sam 5. Dobro, 5, ajde proći ćemo, odličan 5. U prvom krugu sam imala 3, u drugom 4 i sad u trećem 5. Znači sljedeći je 6. Znači sljedeći 6. To je to. Još se lice moje isto smeje, bez tebe da ne rasipam ko perje. Tako da, ja još nisam bio, ja sam posljednji skroz na kraju. A ti Tamara, ti mala emotivna, javi se za vlog. Kao ona Šta? iz Crtanog zla, Ona, jao da! Kako se zove? Jel Grdana? Jeste, Grdana. Što je ova Angelina Jolie bila? Jest, to. To je to. Tako da, kad ti pevaš, koji si? 7, to jest 6, jer jedan par je valjda odustao ili nešto je bilo posljedno mjesto. Vi ćete već vidjeti sve nastupe kada ovaj vlog bude izašao, tako da vidimo se u 6. krugu. Koji 6? U 4. I u 6. isto. A i u 6. To je to. Ko je došao? Skočko! Ovu devojku sigurno znate sa Instagrama. Tako da Skočko je došla, večeras peva u konzulatu, pa mi neće biti kao podrška, ali je... Što su ga zaznali zašto nastupa posljednje, da ne mogu da stignem, ali sam tu da ga napunim pozitivnom energijom. Da, zato što mi ovdje stvarno treba pozitivna energija. Što da svi mrače. Ali bajke mi. Mikrofon. Adio amore, još volim te jako i jako si davno izgubila sjaj. Gledam te kako se rušiš polako, a kada to vidim tad rušim se ja. Adio amore, još volim te. Da se hvali. Nije, nego imam improvizaciju i navikao sam, tako da šta misliš, što će proći? Ne, a misliš? Nemojte me ureka. Tako da, ljudi, držite fige, ja vam se javljam kada završimo snimanje, utiske vam javljam i tako dalje. Ako se neđe sreće večeras na konzulatu, razbih. Raznesi.
stavljamo da beli, ne znam da li može belje od ovoga, ali ajde kao... Ja nemamo gledala, znači ako mi čudo ne mogu da bodem pošću jezik. Je li ukusno? Što je ukusno, budalova je hemija, kako može ovo da bude ukusno? Znači nije ukusno. Ti bi se pojela, sine. Ne, ozbiljno. Ozbiljno ti kažem. Znači nema nikakav ukus. Garka. Gorko? Pa nemoj da pričaš, ući će ti usta. Svakako mi je u ustima. I sad ćeš da trpiš tamo, pa mogu ćeš da peva. Ma samo malo, 15 minuta i to je to. Jako je facu, ono, rade kao. 1, 2, 3! Roka! Nešto meni se... Hoćeš ovo malo, me mučiš. To ti je kap zdravlja. Kap zdravlja. Kap ljepote nam ne treba. Kad nastupaš? Nastupam za par minuta. Spremni smo, jaki smo i... Ajde bre, ovo je mili tim i jebat će vam majku. Ajde straške. Ajde. Zaboravih da snove sam ti dao, jer u njima nisi ti. Zaboravim, jer si najbolja i najgora zbog tebe. I evo je Nata Granata se presvukla. Ljudi, ja još malo nastupam, ja sam posljednji, tako da držite fige i javljam vam kako je to prošlo. Vi ćete ovaj vlog gledati kada već emisija bude emitovana, tako da već ćete vidjeti. Vidimo se u sljedećoj sezoni. Da. Nata, ovo nije kraj, ajde možete i vratiti, znači nema tuge. I to je to. Tako da, ljubimo vas. Ćao. Govori istinu. Naravno, slažem. Koja konverzacija, ljudi. Ne, ja njega obožnjam, ja bih volila da mi dođe neki ruski. Čak se razmišljam u sjedini da odem da snimam s njim u komentarima. Ajde, hvalite malo i mene. Ne, pusti mi! A dođi u vlog, ajde. Dođi. Gospodin, skini masku da te prepoznam. Gospodin opus. Ajde. Ćao ljudi. 5 minuta si mi ukrao! Čekaj malo da namestim frizuru, jebi ga nisam. Kako se osjećate, gospodine? Ali ti pevaš? Pa naravno da peva. Da. Ajde otpevaj nešto. Ovdje si? Ajde pevaj, ajde stvarno pevaj nešto. Ajde otpevaj, Ajde. ništa stvarno otpevaj. Šta najviše znaš da pevaš? Koga? A narodnjaki? Ajde, Đanija, sam sam. Sam dok te drugi ljubi neko ti si sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Nebitna si stavka mala, nisam zdrava. Oko. Oko. Oko moje sanjivo, davno se razdanilo. Ili u tvome oku slike su jasne, srećno će živeti. Kakva je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to. Osmeh, hajde jedan. Lepo, kako je to nesrećni osmeh. Ja, update. Prošlo je! Znači samo to, prošlo Kratko i jasno. Kratko i jasno. Da, mislim vidjeli, čuj mene kao... Zaslužio je, znači ljudi jedini je on imao performans sa laserima, ludilo, znači bio čak i ležao na sceni kao Da, upucan. i laseri su mi se uključili pre vremena, znaš? Znači, ne zezaj. Pa dobro, nema veze, to je sve deo Slučajno. koreografije. I zamrsio sam se, nisam uspio da skinem i sako, za mikrofon mi se sve zaglavilo, popizdeo sam. Bitan je trud, ljudi, on je bar osmislio nešto. Da, bio sam i poslednji, i svašta nešto i bili su neki komentari od nekih bitnih malo ljudi koji su malo... Nije ni bitno, ajde, bit će sve okej. Uglavnom, prošli smo, idemo još jače u 4. krugu, nadam se da ću ispuniti vaša očekivanja i nadam se da vam se svideo nastup, mislim. Meni jeste. To znam. Rekla sam Njoj se svideo nastup pre nego što se desio. Da. A tamo onaj čovek što sam ja kao komentarisala, Boja, rekla da. samo da vam kažem, rekla sam da je loptica skočica. Ja! To sam zaboravila ti ispričam. Znači ja sam tamo džuskala, rekla sam da te zovu loptica skočica i da imaš najbolje nastupe, da si ti pokidao, odmah sam sve. Znači, znaš kako sam te nahvalila? Nisam čak rekla ni svoje ime, a nahvalila. Ja! Majke mi, a nahvalila sam te. Ali dobro, svi znaju ko si.
iritira. Pa imala sam masku. Pa dobro, svi smo drugačiji na svoj način, svako ima nešto drugo da ponudi. Mislim, možda ja ne mogu nešto što neko može, ali ne može ni neko Jao, ono što ja mogu. skromni Ivan, nemoj A molim ne, te. stvarno je tako. Ali dobro, bitno da smo prošli, idemo dalje još jače, nadam se da ću vam se, odužiti za ovaj faul što sam dobio i imao. faul? A dobro, ja sam to tako shvatio, nisam baš prezadovoljan sa svojim nastupom, ali bit će sve okej. Vidjet ćete, lupa gluposti, bukvalno je bilo brutalno, vidjet ćete već sve. Kad Dobro. izlazi? Ne znam. Kad izađe vidjet ćete. februaru. Kad izađe vidjet ćete. Čekaj. Ljubimo vas i ćao. Ćao!